I ono što sigurno hoću da kažem i sa ove sada strane, da mi tek započinemo čitavu priču. O prošlosti da govorim neću, ona može da bude samo za mene budućnost, da budućnost je, kako sam ja obećao, da bude mnogo lepša. I počinimo to i kad mi neko kaže da 30 ili više godina nije jedno drvo zasađeno, meni je to da suza. Zato što to ne mogu da shvatim. Ja ne mogu da razumem da su bilo koji se tim 30 godina ne posadi u njemu drvo. A očigledno je tako se gdje. Ajde da ne imamo sve. Ajde da ne imamo sve. Svi smo dobili mladi, dobili stari. Neki ste mlađi, neki smo stari. Da promenimo razne stvari i ovo je dokaz da se može. Ko kaže da nema para? Nažalost, zbog kratkoće vremena, zbog nedostatka navika, naše kolege iz lokalnih samouprava, nevladinog sektora i tako dalje, nisu uspešno konkurisali niti u dovoljnom broju, niti sa dovoljno nekim projektima koje mogu da imaju tu stručnu potku. I ovo je prilika da uz pomoć medija pozovemo sve lokalne samouprave u Srbiji i sve nevladine organizacije u saradnji sa njima, da se pripreme za proleće, da se pripreme za moment kad ćemo ponovo raspisati konkurs za pošumljavanje i nemam nameru da stane. Apsolutno. Mi smo za ovu godinu opredelili samo 70 miliona dinara, od kojih smo uspeli da na ovaj način kroz konkurs potrošimo ovih za ove ljude, odnosno ove opštine, koje reći, samo 40 miliona, zato što nije bilo dovoljno prijavljeno, nije bilo dovoljno prioritetnih projekata. Svestan sam bio toga da će to biti rizik, koji zapravo uopšte nije rizik, jer ovo je vreme navikavanja Srbije da svaki godin radimo pošumljavanje. To će značiti da svi računate sa tim svaki godin i da će para biti. Evo prilike, da životna sredina bude mnogo bolja, to je 40 miliona potrošeno pametno, u stručni nadzor, firme, fakultete, univerzitete, institute koji se bave time, upućuje vas na ono što vidite sami znate, ali vam skrećem pažnju da bez struke ovog posla nema. Na nama je da obezbedimo logistiku, novac za vama ako hoće delati logistike opštinama i stručni nadzor da će sve biti u redu. I novca neće nedostajati.